Beograde, dobroveče. Večerašnji gosti Studija B su Anita Lazić, glumica, Milan Nikolić, urednik Playboya, i Nataša Zimbov, poliklinika Diva. Bravo, Triole. Bravo za Triole koje će večera svirati u emisiji Beograde. Dobroveče, uživo na Studiju B. Dobroveče, poštovani gledalci. Na pravom ste mestu. Večeras pričamo o interesantnim i pre svega lepim temama. Estetika i lepota, to su pojmovi koji ovako kad kažete, ups, za malo da mi ispadne ovo. Nešto sam sad hteo da podmetneš neku teoriju i nije ti se dalo. Nije se dalo, ispala mi ovaj Playboy koji držim u ruci. Ne vredi, lepota je ipak u očima posmatrača. O kojima možemo naširoko i nadugačko da pričamo, ali pokušat ćemo večeras da nekako to svedemo na neku meru koja će biti razumna, lepa, estetska i prijatna. E, nadam se. Vidjet ćemo da li je forma zamenila suštinu i da li uopšte možemo da se borimo protiv tih imperativa koji stižu putem globalnih mreža. Večeras sa nama, kao što ste čuli, Nataša Zimbov, vlasnica Dive, poliklinike Diva, laserskog centra, i dobroveče i dobrodošla. Ako neko ima iskustvo u ovoj priči, imaš ti. Da. Prvi ste počeli, pred 20 godina. A nije moguće da je toliko... Ko bi rekao? Ne liči. Bila sam mala kad sam počela. Da, da, sećam se, devojčica si bila. Milan Nikolić, urednik Playboya i urednik Esquire časopisa. To su nam dva neka pogleda na žensku lepotu i na trendove koji su sve prisutni. Pa sam htjela možda Milana odmah da pitam da li apsolutno i stari kontinent teži toj American Beauty ili nije tako? Pa ja mislim da. I trendovi dolaze sa zapada, znači zna se ko kreira te najdominantnije, najglobalnije trendove, ali mislim da se tome ne treba opirati, već da treba pokušavati spojiti što kvalitetnije, nešto što je autentično naša lepota, sa tim što dolazi i što se zapravo nameće kao trend. Pričat ćemo o tome, napravili smo uvertiru. I Anita Lazić, dobroveče i dobrodošla. Todorović, dobroveče. Lazić Todorović, glumica. I nekako imam utisak lepa žena, pre svega, to se vidi, to ne mora da se kaže, ali lepo je kad žena ženi udeli kompliment. Najlepše, hvala. Neko ko odoleva, čini mi se. Pa znam, nego ja rekao, neprijatno ti je, znam da... Pa nije, znamo se, Anita i ja toliko godinu razum. Znam da se znate dugo, ali nekako razmišljam o tome, ti si osoba koja može da govori o tome kako odolevati imperativima koji stižu po zadatku forme, naročito nama koji se bavimo ovim javnim poslom koji se nekako stalno eksponiramo. Je li imaš utisak da te nešto stalno primorava da budeš sve lepše i lepše? Nikada nisam trčala za tim trendovima i uvek sam se trudila da idem iz sebe, da slušam sebe i prosto meni se čak moje društvo i smeje, vrlo često prave razne štosove na moj račun, kako mi krema u frižideru služi samo kao dekoracija i tako, da zaboravim na nju, da nisam opterećena fizičkim izgledom, to znaju moji prijatelji, nekako sam se uvek bavila nekim drugim stvarima i tako sam i vaspitavana, odrasla sam uz ipak jednu lepoticu ex-Jugoslavije koja je dobijala sve titule za svoju lepotu, koja me je naučila da lepota nikad ženi ne treba da bude jedini adut. Tako je. Evo, doći ćemo do toga. Sjetio sam se zašto mi je ispao ovaj Playboy. Samo da ti kažem. Zašto? Zato što smo promenili mesto. A, zbog toga je. Hoćeš da zamenimo časopise? Sigurno sam da ti ta ipak više nekako godi. Jedva smo našli ovaj Playboy. Nema ga, Milane. Mogu bih hvala što ste to vi rekli, da ne ne moram ja, ali mi smo ovde u centru Beograda i ja sam veliku kesu sa Playboyom i sa Esquire-om ostavio taksi, onda sam sletao dole da obezbedim da imamo za emisiju i u najstrožijem centru Beograda smo našli jedan Playboy i jedan Esquire. Tako da, meni je ipak drago zbog toga. Zadovoljni smo, sasvim sigurno.
da ne kažu, da će ova priča da pospeši ono što se već dogodilo. Ajde da pitamo pre svega Natašu, sada kad je ova Anita ispričala da je društvo ume da se našali sa njenom tom nebrigom o lepoti. Može li to tako, Nataša, na osnovu tvog iskustva, evo, dugogodišnjeg sa ženama ovog grada, sa običnim komšinicama, damama, drugaricama našim, ali i javnim ličnostima, može li bez tog nekog održavanja i brige o lepoti da se lepota dugo održava u životu? Pa, ne znam, ja mislim da ne mogu da kažem ne može i može, to je sad individualna stvar. Ali ono što je sigurno činjenica, to da lepota da je neka stvar, ako hoćete, i kulture. Mislim, ne mislim lepota u smislu možda pravilnih crta ili već šta je lepota, to je sad može da bude neko filozofsko pitanje, znamo pa da se lepota i jeste sigurno i da se menjala tako kroz vekove i vreme, sigurno da sadašnje lepotice nikako ne bi bile lepotice iz doba renesanse, recimo, je li tako, Rafaelove muze ili Ticijanove. Ko zna. Ili Tri gracije, recimo, da. Evo, znala sam kome da se obra. A jeli? Da. Rubens i njegove Tri gracije bi sad bile dežmekaste, buckaste, celulitom, to je ono što sad sigurno ne bi bio pojem lepote. Hoću da kažem, lepota se naravno menjala tokom vekova i godina ili od početka veka kad je bila, ne znam, Twiggy ili pre toga Marilyn Monroe koja je bila ženstvena i obla, pa su bile mršave, pa su onda ponovo počeli da budu korseti u modi od 19. veka, pa ponovo sada. Tako da se lepota išla gore, dole, to je sad jedan tako široka tema i menja se. I sad ova nova. Gde smo stigli sad u 21. veku? Pa jeste, sad u 21. veku, ipak mislim da smo se malo vratili zadnjih 10 godina, čini mi se zaista kroz moj posao, rekli smo da smo divo otvorili 90. godine, onoj nekoj velikoj Jugoslaviji, kada je sve drugačije izgledalo, iz divo smo prešli sve ove 3-4 države, ne znam više koliko smo se promenili do sada, da je malo ipak postalo umerenije i da se vodi računa ne samo lepoti fizičkoj, ono spolje, nego i nekoj unutrašnjoj. I drago mi je što se devojka opet, čini mi se, i muškarci naravno vraćaju u sportu, zdravo ishrani, tako da je to prilično kompleksno. Znači, nije lepota samo da možda nemate celulit i jeste i fizički izgled ili više kilograma. I to je lepo počela Anita. I to je Anita dobro rekla. Ja isto naravno, bez ove što se ovim bavim dugo godina i što sam nekad bila i karatista, pa sam bila trener aerobika, pa sam se bavila od mladosti lepotom na ovaj ili onaj način sve do sada dobive. I to mi je nekako bila i neka strast i ljubav. Mislim da nije to toliko bitno i da nije sad samo lepo ono da nemamo ni grama celulita, ni masnog tkiva i da sve bude idealno pozicionirano, da ličimo na neke barbike, igračke, recimo mojih ćerki možda, ja sam bila te barbike u moje vreme, nisam postala i mnogo godina, ali kažem, to nije to. Ajde da pitamo i Milana što on kaže na tu priču o barbikama i apsolutno savršenim. Ja apsolutno mislim sve suprotno, što nije loše za emisiju. Lepota je važnija više nego ikada, duhovne vrednosti su apsolutno svedene na minimum. Čast izuzecima poput vaše dve gošće. Ideal lepote, ideal savršenosti, jedna globalna kampanja protiv starosti praćena ogromnom paranojom od starosti, od propadanja tela, ne obuhvata više samo žene. Muškarci su te sada egali u toj trci. Muškarci se podjednako zatežu, podjednako idu u teretanu, podjednako brinu. Sva ta briga o zdravlju, o ishrani je posljedica kampanje lepote. To nije plemenita briga. I meni se čini, da. Apsolutno, to je nerazdvojno. Znači, ljudi mi jedu ono što im se kaže da bi što duže bili lepi, da bi što duže bili mladi. Selfie manija ide u prilog toj tezi, tako da mislim da je lepota važnija nego ikada. Danas da biste bili uspešan menadžer u firmi, morali biste 4 puta nedeljno da idete na trening, a ne morate da smelite strane jezike, a da biste bili isto to važniji za žene. Ne samo to, nego istraživanja pokazuju da ljudi koji su fizički, kad pričamo o fizičkom izgledu, koji su prijatnijeg fizičkog izgleda, da imaju bolje plate. To su sve istraživanja evropska. Znači, i da je veća šansa da napredujete kroz karijeru, znači brža prohodnost, da tako kažem, unutar sistema. Naravno da je nepošteno, sad se govori o teroru lepote. Apsolutno, samo da vam kažem, samo jednu stvar, teror je isto dobra činjenica, ali zapravo ono što jeste novi rasizam je estetski rasizam. I on jeste u temi lepoti, da su diskvalifikacije ljudi koji ne zadovoljavaju standard izgledom, garderobom i uopšte tom nekom vrstom pojavnosti vizualnog. Ovo prosto jeste vizualna era i tu više nema nikakve šale. E sad, naravno, svaka čast individualnim primjerima
pesmu koji se bore za ono drugo, jer mi tek moramo da uđemo u renesansu s obzirom dok smo dogurali. E pa upravo, da, da, sad je to pitanje kako se protiv toga boriti i da li smo mi ta generacija koja će uspeti nešto da uradi u tom smislu ili ćemo samo ići tamo kuda je voda krenula. Ali... A voda uvek nađe put. A voda uvek nađe put, tako je. I a zato... i mi znamo koji je put do naše muzike. Tako je. Slažem se. Dobro, lepo smo počeli. Dakle, imamo ovde različitih stavova. Neće biti onako jednobrazno da kažem i moći ćemo da diskutujemo na tu temu. Zato budite sa nama i uz emisiju Beograd dobroveče. Naredni minuti, Triole. Bili su ovi tamburaši s Petrova Radina. Mi nismo na Petrova Radinu, nego smo na vrhu Beograđanke, na vrhu Beograđanke i u centru Beograda. I sad možemo da pričamo o lepoti, o toj nekoj estetici sa raznoraznih strana. Pa ajde da kažemo i da je ovaj ugođaj, u stvari šta je lepota? Lepota može da bude i ugođaj. Da li vam je prijelo ovo kada su svirale Triole? Da, lepota hedonizma. Ono, to je nešto bez čega ne bismo opstali, posebno u ovom ritmu rada i obaveza, neophodno nam je nešto za opuštanje, a ovakve stvari su čist raritet. Evo sad da vas pitam, kad ste poslednji put bile na nekoj muzici, onako u kafani, jel imate vremena za to? Izvolite.
Ovo je bilo džentlmenski. Znači, ili nije za priču, ili nisi bio. Ja sam se setio. Da, bio sam iz Kadarli u avgustu, zahvaljujući tome što mi je bila u poseti familije iz Australije, koja nije ovde bila 20 godina i u sklopu toga bila zaželjenja najvažnijih mesta u Beogradu, sam bio tamo. Inače, ne znam... Kako si se osjećao? Jako lepo, jako lepo. Kao da sam otkrio nešto novo, a u stvari sam samo podsjetio. Da, da, pa jeste. Sad kad ste me podsjetili, nama je bio, sada mi smo inače Diva, da se malo pohvalim, edukativni centar za upotrebu mezoniti i hilurunske kiseline, tako da nam je dolazio profesor čuveni iz Švedske. Gde ste ga? Da, tako da smo išli sa njim prvo u, ne, posle smo išli u Fridu, prvo smo išli komunale. Genijalno. Gradski život. Gradski život. Fridu, on je onako nekako urban tip, sam razmišljala, možda bi mu Skadarlije prijala, ali pre dve godine smo ga vodili u Skadarliju reku, to mu isto bilo super, mnogo lepih žena igralo, bilo je fantastično, reka je tada, baš je bio onako oduševljen, čak i on se upoznao sa, bilo je puno gostiju i baš je bilo prijatno. I ove godine smo to malo promenili, pa smo otišli, mada i Frida bila puna, isto smo ostali do sitnih sati. Prijatno ste se osjećali. Lepo, lepo. Dobro. A za Anitu kažu da organizuje super zabave, uvek organizuje društvo veliko, to da, tačno? Pa dobro, ja sam već više od 10 godina u, se bavim komunikacijama. Tako da je to negde profesija koja se često naziva gin and tonic. Misli se da mi uživamo na partijima, eventima koje organizujemo. Kao često samo to za, je to. Ali... za veliki broj ljudi i različite klijente, ali obično se ne zabavljamo mnogo. Mada naravno ja stvarno sam privilegovana da radim divan kreativni posao i tu je uvek i zabava uz posao. Uvek je prisutna spoj negde i zabave i rada. Tako da je kreativnost, za mene je lepota u kreativnosti, eto, kad me pitate i uopšte u svakom kreativnom radu i mislim da su za mene par excellence lepi ljudi koji su kreativni, koji se bave kreativnim poslovima različitim. Tako da, naravno, tu je muzika sigurno. Da, da, mnogo lepih stvari u životu kojima čovek može da se bavi da bi možda potakao tu lepotu koja dolazi iznutra. Sigurna sam da je ona mnogo važnija nego ono što vidimo s polja. Pa Milan kaže da nije. E, ali ne, Milan priča isti. Da, Milan priča isti. Ja to sad trendovi. Vi ste sada, koliko sam ja... Ti si rekao malo pre meni da o lepoti ne može da se priča. Znate kako Mirko Ilić kaže, naš dizajner proslavljeni, nađite mi najlepšu ženu na svetu, ja ću vam već naći čoveka kome je ona dosadna. Ta vrsta lepote koja je naravno fizička, koja je sada imperativ o kojoj Milan govori, on na kraju radi za magazine koji neguju tu vrstu estetike, gde je primarno ta prva fizička lepota, da tako kažem, ukoliko nije upotpunjena, tu govorimo o harmoniji, skladu, šta je lepota nego sklad, onom tako duhovnom. Ali i taj posmatrač za koga kažemo da je u njegovim očima lepota takođe mora da ima sklad i kriterijum. Savršenstvo sklada. Jeste. Jest. Dobio sam informaciju da je Playboy objavio za i protiv plastične hirurgije i svega onoga što ide oko toga. Ja nisam sad tu baš nešto vičan, pa ne znam tačno terminološki, Nataša će da mi oprosti. Zvuči kao da hoćeš da se izvučeš. Dakle, šta je bio zaključak? Jel su ljudi za ili su protiv? To je, jako se menjaju ti trendi. Jeste, pa da, to sam malo preprobala. Verujte, to je kao sa svakom vrstom trenda koji jednom krene, doživi zenit i uđe u stagnaciju, pa posle ponovo živi. U novom Playboyu, koji izlazi u novembarskom, koji izlazi za nekih 15 dana, imat ćete priliku da pročitate sve o muškarcima i estetskoj hirurgiji, pošto su pripadnici jačeg pola konačno legli na rudu, odnosno hiruški sto. Imamo precizna istraživanja šta rade Brad Pittovi, Keanu Reeves i ostali, šta rade ovi drugi koji nije valjda da su oni ovi. Evo, malo pre smo videli... Ne. I sad imate, moram da vam kažem, biće jako zanimljivo gledalcima, botoks, svi znamo šta je. Dobro. Oni kao, da spašu malo muško dostojanstvo, oni ga zovu brotoks, kao od brother, kao brate, ono. I oni su u tome. A što se tiče estetske hirurgije, ja sam apsolutni pobornik racionalnog odnosa prema estetskoj hirurgiji, kada nešto treba. Verujte, to zavisi od vas. Evo, ja, recimo, bih promenio na sebi isključivo svoj... Bih bio iskren do kraja, promenio bih samo svoj nos. Ne mislim da mi šta drugo fali. Ali nisi to uradio. Nisam još. Mislim, možda hoću. Kao i u šopingu. Ako kupujete smerove, vi ste zadržali racionalni odnos prema šopingu.
Ako trenirate smerom, niste otišli u ekstrem, pa ste se pretvorili u neku izrezbarenu ženu koja se profesionalno ne bavi time, ali izgleda tako, znači vi ste racionalni. Ako se bavite estetskom hirurgijom da popravite svoje nedostatke, a ne da se pretvorite u neki totem, vi ste racionalni. Ali verujte, to je vaš nos, je vaša upravo nešto što vas izdvaja. Jeste, to je vrlo specifična vaša. Trenutno ide sad neka prednost, mislim, kao... Da, Milan promeni nos. Pa dobro, da ne idem sad u zaista te neke detalje, ali ono što je činjenica, ja da ne idemo, kažem, dalje u neku istoriju, ali evo za ovih 25 godina, ovo što kažem, ja potpuno se slažem, da se razumemo, evo u početku kad sam rekla, nisam rekla da nisam za to, to je potpuno neverovatno i to bi bilo, kosilo se sa mojom velikom ljubavi prema mojem poslu, naravno. Ali, kažem, umerenost je naravno vrlo bitna i promene su se naravno desile, pogotovo što se muškaraca tiče. Ja se sećam dobro 90. godina, 91. druge, kad su dolazili naši pacijenti ili klijente, ako hoćete, u Divu. Evo, ovo je naš kadar i naša ordinacija da se radi laserima, mi smo po tome najpoznati inače. Su dolazili, izgleda su žene ili sestre ili uopšte žene, znate, mom mužu, dečku, nekom nešto, pa su one probale, on je bio stidljiv, pocrveneo je. Pa ne bih teo. Ne bih teo, pa nemoj da pričaš, ne treba mi. Pa tako da je nekako to sve bila neka zaista ne tako davno. Znači, opet sam se vraćala kroz vekove, kažem, ovo je bilo 92. treća. Međutim, sada u Divi, ja mislim, otprilike nisam neku baš pravu statistiku vodila, ali sigurno da ima bar 40% muškarac i ja sam vrlo zadovoljna zbog toga i drago mi je i apsolutno mislim da voditi računa o sebi, svom izgledu fizičkom... Jesu to isključivo estetski ili su to i funkcionalni razlozi? Pa korektivni, mislim, i korektivni i nutritivni, je li tako? Imate istraživanje u Gracija magazinu ženskom da kaže da muškarci manje idu na to zatezanje, kako se kaže, žargonski, više vole osvežavanje u cilju mladolačkog luka koji nije, znači bore ostaju tu najvećim delom, ali oni deluju svežno. Razglaže se, omekšaju se, ne zaista. Kome to treba? Ajde da kažemo sad, kome treba ta vrsta lepote? Kako smo došli u tu situaciju, ali ne smemo mi da pobegnemo sada ni od toga da je zapravo vreme i dostignuće savremene medicine zaista idu toliko daleko da ako govorimo o operacijama na oku, takvim kakvim govorimo, da se nekad živelo sa debelim naočarima, a danas se apsolutno živi. Dakle, ta juvenilna hirurgija je nekako svuda prisutna. Ne možemo mi sada da okrenemo glavu i da se pravimo da ona ne postoji. Ali kada cela ta priča prelazi u zavisnost? I možda je to nešto što je... Pa zavisno, znate, što konkretno se mi bavimo anti-agingom i mislim da sve ima svoje vreme. Znate, sve prosto ima svoje vreme. Ono što ne podržam svakako, to je kada u Divu dođu mlade devojke, muškarci, obično su devojke, evo recimo skoro je bila devojka sa 24 godine i kaže, evo vidite, imam ovde dve bore, sad ja gledam, ne mogu da verujem, moje ćerke imaju 24 godine, to mi je bilo, ja sam joj zaista rekla, bez obzira što mi naravno živimo od toga, besmisleno je, sve ima svoje vreme. Etika i mora da se zna kad je šta. Ja sam za to da polako, jedno po jedno, malo po malo da se radi na sebi, da to ne bude upadljivo, izveštačeno, da ne bude, znate, da ide u skladu sa nekako i ličnošću, i karakterom, i osobenošću, jer i lepota jeste to, i taj fizički, ali i samopouzdanje, stav, držanje i sve što krasi. Koje su to godine? Kada se postane obsesija, tada je... Pa mislim da oko 30. godina to vas je pitanje. Čemu komentar, kako znate da je postala obsesija? Vratili ste se od estetskog hirurga i odmah posle 3 dana prošlo vas je već zadovoljstvo, tražite novo što ćete popraviti. Tad je obsesija. Kao kad ste se vratili iz butika, pa šta ćete novo izveći, kome je dosadnata stvar. To je već zavisnost. Ja verujte, ja sam 6 godina proveo, 7 godina sam proveo u teretani sa hardcore builderima. Neću da dužim priču, da ne oduzimam vreme. Jako sam se bio zaljubio u to. Bukvalno sam ušao u ekstrem. Imao sam recimo 120 kg od toga, 90 mišićne mase jako puno. Ja gledam šta ti momci rade. Jesi ti bio zavisan u nekom trenutku od toga? Da, naravno. Uvek može još. Znači on stoji, on više nema nikakvu pojma kako on realno. On ima ogledalo, on to ne vidi, on je sebi mali. I uvek može još. I to je, tad ste ušli već u područje bolesti. Moram da pitam Anitu, s obzirom da priča o glumcima. Da, da, već malo pre smo videli, vrtili su se kadrovi. Nicole Kidman, koja je recimo fantastična glumica i koja je upravo tim nekim preteranim estetskim zahvatima učinila da njeno lice postane neadekvatno za brojne scene. Pogotovo za glumce, glumci i botoks, mislim, ja to ne razumem, jer alat, naše telo je naš alat, instrument za rad. Isto tako i lice. Prema tome, sa botoksom vaše lice postaje maska
koja jednostavno ne može da, nema te mikromimije koja mora da postoji kada vaše celo lice igra, da tako kažem, u kadru određenu emociju. Tako da ja, ja sam protiv botoksa. Nisam kategorično protiv estetske hirurgije, smatram, uopšte nisam isključiva nikada, ni u čemu, mislim da to nije dobro prosto i na kraju ne znamo šta donosi vreme, jer mi se menjamo u vremenu, znači mi isto tako... Mi smo deo vremena, jeste, ne možemo ga da, zaobići. Ali mislim da je preterana priča uopšte o tome i na kraju ono što nam mediji serviraju, jer mediji nam serviraju jednu sliku koja je lažna, koja je photoshopirana, koja je maksimalno sređena. Isto tako i naše javne ličnosti očekuju da jednostavno moraju da zadovolje tu vrstu nametnutog imperativa da izgledaju savršeno. To je ono što si rekla, teror mladosti. To je to. I lepote i određenog modela ponašanja. A zapravo, mislim da za glumca i uopšte za umetnika je jako važno da se prvo dobro osjeća u svojoj koži, da bude sa sobom dobro i naravno za svakog čoveka. I onda, jer znate, bitku sa godinama niko nije dobio. Evo vam najveće svetske zvezde koje imaju sav novac ovog sveta i mogu da izvrše 1000 operacija, prosto tu bitku niko nije dobio. Treba naučiti i stariti dostojanstveno i nositi svoje godine i negovati se, naravno, to se slažem. Da, znakovi starenja su nešto što ipak može da se uglaži. Što se kaže, u skladu sa svojim godinama. Ne, mislim, ja ne bih mogla se složiti. Zaista, prvo, Anita, mislim da je vrlo mlada, malo se to menja, moram priznati, s godinama. Hvala Bogu da ne mora liko. Čekaj, ja ćemo ovdje za 10 godina. Niste mi odgovorili, dakle. Mladost je jedno, a već u nekim godinama malo počinjete da se i pribojavate i pogotovo, tako da razumem te lepe žene koje su sebe pogledale i muškarce, naravno, ali evo sad recimo ženama. Zadovoljnim očima, što je vrlo važno. Jeste, i da se gledaju onda polako, tako da vrlo lepo, bez mnogo napadnih procedura, vi polako, kao što sam rekla, uz određene procedure, ne, to nisu sad lifting, ako ovdje pričamo plastične hirurgije, to nije hirurgija o čemu ja pričam. Ja pričam o tananim promenama, nama vrlo diskretnim, da će primetiti neko ko je iz moje profesije, neko ko vas dobro zna, neko ko je baš pronicljiv i to može sve lepo da se upakuje, da to uz, kažem, te lasere, sad recimo mezoniti ili neke druge niti, mezokoktele, malo hilurona. Jel to nega ili estetski zahvat? Pa to je anti-aging tretman. Ili može biti i nega. Za mene je nega. Za mene je nekulturno i nije mi negovana žena koja ili muškarac dozvoli da ima 10-15 kilograma viška. Mislim, meni to nije, razumete, jednostavno ja to ne mogu da razumem i ne mogu da prihvatim, bez obzira da li je teror ili nije. Je li ovo tema koja je bila tabu u Srbiji i o kojoj se sada mnogo više priča nego pre? U celom svetu je bilo, naravno. To je broj jedan. Drugo, niste mi odgovorili koliko to košta, ne mislim konkretno da mi kažete sad košta toliko i toliko, nego... Da ću vama popust. Ne, on hoće da pita koliko to vredi. A hoćete da kažete da meni treba nekih intervencija? Pa dobro, vidjet ćemo to. Pa čim pitaš koliko to vredi? Zavisi od utiska koji želite. Dobro. Dakle, da li ima... Nisam čuo, izvini. Kažem, zavisi od utiska koji želite da ostane. Moraš da prvo odlučiš. I samo da kažem, vezano za medije o kojima Anita govorila i o tome što oni propagiraju, Esquire svake godine bira najseksapilniju ženu na planeti. Prošle godine to bila Scarlett Johansson, drugi put. Ove godine to Penelope Cruz. Nijedna ni druga ne izgledaju kao preparirane osobe. Znači, vrlo je prirodan luk u trendu. Tako da mediji ponekad znaju da urade i neku dobru stvar. Nadamo se, pa zato smo večeras tu da uradimo jednu dobru stvar. Bar se nadam. Ne, presluka, recimo u Diju kad dođu javne ličnosti, naravno nikad ne bi pomenula, tu je bilo od ovoliko godina mnogo iz strade i politike i svuda. Bilo je čak zahteva da zatvorimo, da niko ne uđe, da to bude neka onako specijalni tretmani, da neko ih ne vidi. Međutim, apropo onog što ste malo prepitali, sad nekako je to sve slobodnije. Naravno, moj nije manir, ja obično i na nekom mestu, u restoranu, pozorištu, gde sretnem neku javnu ličnost, da tako kažem, što god to znači, mislim, u najširem smislu, obično se nikad prva ne javljam.
uvek čekam da se meni eventualno javi. To je taj kodeks neki koji se podrazumeva. Ja onda klimnem pa se javim. Ako vi mislite da me ne poznajete, bez obzira što smo mi, Bog zna kako bliske bili u Divi, ja se naravno ne javim. Ali Milane, evo to mogu Milan da potvrdi da mnogi te javne ličnosti čak publicite dobijaju zato što otvoreno pričaju o tome. Da, zamislite što se tek dešava sa psihijatrima. Pazite, zamislite šta se tek dešava sa psihijatrima kad ih sretnu u ovaj grad. Da, jasno. Tako da, kad je sa estetskim. A publicitet, naravno, to su te famozne. Da, to su te famozne ispovesti. Odlučila je da progovori. Pa vam onda progovori onome što znate 10 godina. To je prosto su neki medijski recepti koji su jako izjanđali i dalje imaju prođu. Tako da, ne znam zašto bi stvarno bio tabu, to je planetarna pojava. Je li ovo što mi vidimo u ovim časopisima stvarno ili je ovo ovaj... Aleksandar tvrdi da je sve Photoshop. Ipak nije realno. Što se tiče žena, one zaista izgledaju. Jel Photoshop radi ili ne radi? Ne, to je minimum koliko je neophodno. Zaista niko, ja verujem da bi se bilo koja od vas za novine slikala da nema trunku Photoshopa. Evo, recite iskreno. Pa to je postao standard. Meni se dešava vrlo često da izađu fotografije sa seta, koje nisu ni malo... Kada dajete intervju i kada znate što imate celu stranu sa svojim portretom. Tako da, ali to je sad postao prosto standard. To se sada podrazumeva uopšte. Tako da, to je zaista minimum. Nisu to neke, kako da kažem, ne bih da koristim neku ružnu reč, ali neke žene sa viškom kilograma, izboran i ostalo, koje je neko ispeglo i napravio 3D animaciju njih, što se često radi sa domaćim javnim ličnostima. Ona je zaista, još uvek na svetu ima dovoljno lepih žena za Playboy, još uvek je konkurencija žestoka. A to je i bila moja teza. Dakle, da li je potreban Photoshop kad imamo, mislim, samo ono da se zadovolji stanje. Njegovo pitanje je da li su to prirodne lepotice ili sređene. One su prirodne lepotice, ali evo što kaže jedan moj prijatelj, jako pametno, kaže da moj prijatelj, pošto verujem da svi ovde koristimo smart telefone i svi su počeli svoje fotografije da provlače kroz filtere. Niko više ne zna kakvu ko ima boju kože. To više ne može se pogodi. Da li ste svetlo tena i tamne puti? Šta je to, novi trend? Filteri sve menjaju, to je jako novi trend. I te žene su doterane tek toliko da... Šta je potrebno da se neka žena pojavi u Playboy? Koji su to kriteriju? Pa ako govorimo o Americi, potrebno je pre svega dobar izgled i potrebno da imaju interesantne biografije. To je jedan aspekt. Drugi aspekt su intervjuje. Vi znate da je Playboy jedan od najintelektualnijih časopisa otkad postoji štampa i znate verovatno i ko je sve govorio za Playboy, od najpoznatih filozofa, pisaca, najvećih umova 20. veka. Prvi kolumnista Esquire-a bio Ernest Hemingway. Znači, to jeste na prvi pogled komercijalno lepo i provokativno, ali to su zaista časopisi koji se čitaju mesec dana. Znači, ako je Jean-Paul Sartre dao intervju Playboyu, to onda nešto znači. Tako da, lepota je tu samo propratni jedan efekt. A koliko je danas to teško održati, dakle, tu baštinu, koju baštini Playboy do... Pa evo, da vam kažem nešto, kada je Esquire, pošto govorimo, Playboy je nastao faktički iz Esquire-a kada Hugh Hefner nije hteo da se preseli iz Chicago, pa je osnovao svoj časopis. Advertiseri i oglas i ono čega živi štampa, u prvom broju Esquire-a su se skupljali zahvaljujući reklami da je kolumnista Ernest Hemingway. Recite mi vi, da li bi danas mogao, evo recimo vas, vi ste iz biznisa, mogao da vas animira, da date svoj oglas, da je neki mnogo popularan pisac u nekom časopisu, da li bi to vama bio mamac? Iskreno. Pa da, pa dobro. Mislim da bi. Ja mislim da to danas nema tako težinu. E pa to opet zavisi od ovih stvari o kojima mi govorimo, o toj vrsti pristupa kulturološkim stvarima. Apsolutno. A što se tiče domaće javne scene, još uvek vlada, to mislim da vas pre svega zanima, još uvek vlada dvostruki moral oko Playboya. Sve više žena hoće da se slika, sve manje se pokazuje. Dužan sam da dam i tu informaciju da worldwide Playboy više ne promoviše golotinju u skladu sa novim pravilima političke korektnosti. Pa nema ni potrebe kada je svuda oko nas. I na internetu je dostupna. A moram da kažem specijalno za Srbiju i time ću završiti da je jako tužno da vas odbije folk ili pop pevačica čiji omot albuma izgleda 10 puta neukusnije nego naslovnica ili editorijal u Playboyu. Ali to je već Srbija. Tu smo gde jesmo, sad je postalo i ozbiljno i onda je pravo vreme za muziku. Napeto. Nije trilo. Thank you.
Bravo, bravo, Triole. Bravo, Triole. Večeras sa nama u studiju uživo, kako za nas ovde u studiju, tako i za vas, poštovani gledalci. Nadam se da vam se sviđa ono što čujete. Dragane, dakle, vaš ansambl ili orkestar, kako je pravilno? Kako god, ansambl ili orkestar, sve jedno. Da. Koliko već postojite, gde svirate, gde mogu naši gledalci da vas čuju? Dosta godina već postojimo, sviramo nedeljom i ponedeljkom u restoranu Dva Jelena, baš u Skadarliji, pošto se već eto i pričalo o Skadarliji. Četvrtkom smo u restoranu Zlatar i to je to. I tamo pravite taj savršeni sklad. Složit ću se sa vama, savršeni sklad. Ako tako možemo da kažemo, ljudi uživaju u hrani i u muzici i onda tu dolazi do razne hemije iz koje se rađa lepota. Sva šta izađe na videlo tamo, da. Da. Imate neku interesantnu priču, da sam to dobro naslutio ili... Puno ima interesantnih priča, ali... Ali nisu za televiziju. Tako je. Ja baš mislim da zbog toga bi trebalo da su za televiziju. Nisu za ovu televiziju, da kažemo. Triole, ponedeljak, utorak u Dva Jelena. Nedeljom i ponedeljkom u Dva Jelena. Nedelja, ponedeljak i četvrtak u Zlatar. Restoran Zlatar, da. Divna vam je muzika, lepo to zvuči. Ne znam kako zvuči preko ekrana, ali mi ovde uživamo. Nema razloga da zvuči drugačije. I nastavljamo polemiku, dakle... Da ili ne? Pa nisam sigurna da pričamo da ili ne. Pričamo o umerenosti. Meni se čini da smo došli na da ili ne. Da smo došli do te... Ima jedna lepa priča o jednoj britanskoj novinarki koja je poslala svoju fotografiju potpuno bez šminke sa vezanom kosom. Poslala je kolegama, fotografima, umetnicima, dizajnerima raznih zemalja, 26 zemalja, da urade u Photoshopu ono što bi oni negde na svom podneblju smatrali lepotom. I onda se pokazalo da ipak taj globalni trend o kome pričamo nije toliko prisutan koliko nam se čini. Da su oni dali apsolutno drugačije odrednice. Šta ćemo sad? Šta ćemo sada da radimo? To su ipak umetnici. Znači, globalni trend je nešto što se vidi na ulici. A ovo su ipak umetnici koji su sigurno potrudili da daju neki lični pečat. Ali dosta se vidi obeležja kulture, recimo. Indika je baš onakva, iz Indije je stigao to rešenje, da kažem, baš onako kako mi zamišljamo indijsku lepotu. Ništa nije išlo zapadnije i američki. Isto je i sa našom devojkom, ali američka lepota je američka lepota. Dakle, tu su dodali i kosu. Ovi drugi su se bavili samo crtama lica. I to je zanimljivo, taj kulturološki model. Koliko, recimo, ti kao urednik Playboya možeš da ispratiš ovaj naš kulturološki model kada radiš to što radiš i kada biraš te žene koje će se, ne znam, dati intervju, koje će se slikati... Da, gotovo. Apsolutno, treba se truditi, treba pokušavati. Jel može? Mislim, je to uopšte ideja da se prati kultura podneblja? Kultura podneblja, recimo, može da se isprati konceptom editorijala, konceptom fotografisanja. Vi možete, kao što možete da uradite domaću javnu ličnost u nekom gotik ili industrijskom ambijentu i da napravite od nje nešto deseto, što možda bude veoma efektno, tako možete da je smestite i u neku lepu šumadijski krajolik i da istaknete njenu lepotu. Znači, nije tradicija samo jelek i ne znam, dve jabuke na obrazima u vidu rumenila. Tradicija je nešto više od toga i meni se jako dopada kada tradicija prolazi kroz proces modernizacije, reinterpretacije, kad joj se dodaje duh modernog, a ona zadržava to što jeste. Vi izaberete jednu šaru, tradicionalnu, recimo sa nekog dijela narodne nošnje, i predstavite skroz u modernoj viziji kao nešto što jeste to, ali u novoj formi. Čuvamo tradicionalno, ali to je najbitnije da se ne zaboravi i da se ne zapostavi. Tako je, tradicija je nešto što čini kulturu jednom i drugom. To je zanimljiva priča. Kad sam pomenula sad te različite zemlje i kulture, Nataša, znam da je između ostalog, dakle sad pričamo o lepoti, ali ta neka druga lepota koja tebe čuva, verovatno od izazova svega toga što kroz posao vidiš, jeste ta velika ljubav prema kulturama drugih zemalja. I nekako se latiš aparata fotografskog gde god da si. Ja mislim da mi imamo neke vrlo zanimljive fotografije. Sad i čak i sad mislim da imam fotoaparat. Ja znači ne izlazim iz kuće bez fotoaparata. Kad je to počelo? Kako si pronašla taj svoj spas, da kažem, ali? Možda 20-30 godina, ali kad sam bila malo uvek sam volela se aparatima i tako pravila sam fotografije. Nisam volela mene da sliku, ali sam ja volela da fotografišem uvek. Onda sam se dobila sam par nekih nagrada i onda sam se malo, da kažem, onako okuražila zadnjih 15 godina. Kad sam počela da pišem i svoje putopise, ovo su neki kadrovi iz Azije. Prvo da kažem, nisam imala vremena, pa sam onako samo skupila nešto što sam mogla da dam. Ali svakako...
sam htela i imam neku nameru kad malo budem imala više vremena da spojim moje fotografije s putopisima i da napravim neku knjigu, neki svet mojim očima, da se tako zove ili će se zvati drugačije, ne znam, ali svakako da bude moj svet mojim očima zajedno sa fotografijama i putopisom. Dosta putujem, to mi je velika strast. I kad putujem jedno 5-6 meseci, pripremam putovanja, čitam, razmišljam, pravim onako skriptu, tačno šta, kako. Tako da ne idem na putovanje zbog odmora. I ne ideš na ove organizovane ture, nego sama sebi. Da, ne, sama idem i to je, kažem, meni mnogo više od putovanja. Znači, ne idem nego nosim gomilu tih aparata, objektiva, knjiga, pišem, zapisujem. Videli smo i veliku porodicu. Da, imam dve ćerke, Anju i Deju, koji su studenti medicine i sina Bodina koji ima 17 godina i oni su mi isto velika podrška. Pa mi ste u stvari napravili ono što se kaže, kako se kaže, američki san ga zovu kad ostvariš ono što hoćeš da u životu da bi se osjećao jako dobro. Pa hvala. Dakle, vi imate posao koji volite, onda putujete, to vam pričinjava veliko zadovoljstvo. Prepoznao sam nekoliko lokacija na ovim slikama, zaista su to divne lokacije i vi ste praktično jedna vrlo uspešna žena. Pa hvala. Pored toga imate i porodicu. Da, imam troje deci, muža i tako veliki porodicu. Svaka čast. Divno je, evo malo pre smo govorili o tome šta znači kada čovek radi posao koji voli. Ja pretpostavljam ti jesi odabrala negde tu komunikologiju kao nešto što se provlači kroz sve, ali uvek ćemo te predstavljati kao glumicu. Da. I spajaš, čini mi se, veoma dobro celu tu priču i evo sad koliko znam od sutra će biti najavljena nova jeste, ovo je zapravo premijerno, evo, prilika da najavimo novi ciklus serije Zvezdara na veliku radost i dugo već radimo na pripremi, kompletna izvršna produkcija, studio Chaplin i naravno televizija Pink, jedan veliki projekat za mene s obzirom na to da radim i izvršnu produkciju i igram u seriji. Serija koja se bavi Beogradom danas, sa svim svojim lepotama i manama, naravno isto tako puno govori o tom, o toj potrebi, o tom našem foliranju, o potrebi da živimo na visokoj nozi, da pratimo svetske trendove, iako nažalost živimo u siromaštvu, ali nam mediji diktiraju tu potrebu da izgledamo, kad vi kažete da li možete da ispratite kodeks jednog licenciranog magazina, imamo ovde urednika koji vešto zaobilazi teme, da svi ličimo na Anđelinu Jolie ili da svi ličimo na ne znam već čak i kad je Grdana, ona je toliko da, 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 znači potreba da prikažemo sve te različitosti kroz seriju i zaista se radujem, evo sutra ćemo imati prvu konferenciju za medije da ćemo predstaviti ogroman autorski tim 70 glumaca. To baš ovaj trenutak, ovaj savremeni trenutak, baš ovaj trenutak danas Beograd sa mnogo peripetije elemenata i trilera, boga mi, veze kriminala, vlasti, naravno ljubavnih priča o lažnom moralu koji smo spominjali, dvostrukim vezama, paralelnim životima koje svi živimo. Ja imam veliku sreću i zadovoljstvo da delim scenu sa sjajnim glumcima, da napomenem samo neke: Branislav Lečić, Siniša Ubović, Gorica Popović, Vesna Čipčić. U nastavku serije imamo pojačanje Aljoša Vučković, Frano Lasić, Mira Banjac, naša najveća, mislim sigurno, srpska glumica, Igor Đorđević, Zorana Bečić, velika, dakle, ekipa glumaca. I mladih, i afirmisanih. Yes. I, dobro, ovde su glumice dugo mladi, pošto je produkcija takva kakva jeste, pa nekako im se provuče to. Tako ali je. Odlična je, odlična je. Sve pod dirigentskom palicom reditelja, scenarista, autora celog projekta, Dragoslava Lazića, mog oca. Da, divno. Evo, ne, nego, teo sam ovde, samo nisam, nisam uopšte želeo da budem nepristojan, da, nego sam samo na brzaka hteo da prelistam ovaj časopis ovdje i da vidim ko se pojavljuje. Da vidiš ko je Ernest Hemingway danas. Da li, ja bih da li sam ima šanse da se ja pojavim koju sam ovdje temu zaobišao? Evo ja, ako dozvolite koleginice vaše da mi postavi pitanje. Naravno, pa pitanje je
toga da li morate da strogo poštujete kodeks te američke lepote, koja je standard koji je karakterističan za Playboy, ili možete da date jedan drugi vid, nešto što je lokalna, lepota lokalnog tipa, ne u smislu jeleka, dekoracije, scenografije, nego u smislu ličnosti. Evo imate, dakle, recimo, koje su, ne znam kad ste zadnji put gledali Playboy. Ne mislim ja lično, nego to, evo, imate, to je bilo tema, to, ako se ne varam. Ja sam i novinar. Anita dosta voli svoje kolege glumce, naravno, da. A Aleksandru Janković priču volite celu. Kako da, ješte, jeste Aleksandra Janković. Šest strana u Esquire-u, Aleksandra Janković priča, zahvaljujući predstavi Grobnice za Borisa Davidovića. Odlična predstava, vrlo provokativna. Domaća lepota, jadranska, sećate se da smo nekad ili Jugoslavija, Splića je sad u Beogradu, tako da recimo domaći proizvod. Ne vidim nikakvo sleđenje standarda. Ja kao urednik Esquire i Playboya, uvek imate procenat preuzet od materijala i domaćeg. To je bilo pitanje. Prosto. Moj Esquire od prvog broja, ovo je 12. broj, izlazi za par dana, 70% je domaćeg sadržaja, domaći autor, domaći 30% je prevod. Pa to sam upravo zanimljivo, to je nas i interese kao novinare. Prosto. Da bi licenca ostala licenca. To su pitanja, to jeste u stvari. Jesu pitanja, ali moje je potpuno bilo drugačije. Možda ovo izgleda kao banalizacija, ali jednostavno, izvinjavam se, možda nije... Ne znamo šta ti je večeras, nisam navikla. Pa evo šta je tema. Dakle, ja prvo moram da odem kod Nataše, da vidim tamo šta ćemo da uradimo, a onda da vidim da li postoji šansa da se ja pojavim u ovom časopisu. I upravo je to bila poenta priče. Dakle, da li može... koliko ljudi... Znači, da li postoji ljudi... šansa da se pojavimo? Ja mislim da on sad koliko... radi self-marketing. Studio B kao televizija zavređuje zaključak emisije na mestu. Znači, vi ne morate da idete kod Nataše da biste se pojavili. Možda za nešto vaše privatno. Možda izgledalo banalno, ali se vrlo ozbiljno pitanje. Vi sa vašim šarmom, sa vašom inteligencijom i sa vašom sigurnošću sebe zaslužujete da budete, da imate medijski prostor. Pa čekaj, ti si ovo iznudio. A ovo je super. Ja sam za neke druge vaše želje, možda Nataša treba. Ali za kulturne medije, za medije koje imaju dignitete i dostojanstva, vi takvi, već sada ste već viđeni da uđete tu. Kao i vaše kolegice. Možda je to izgledalo banalno na početku svega ovoga što ste htjeli da kažem, ali poenta priče je sledeće. Dakle, koliko prostora imaju naši ljudi, dakle ljudi sa ovih prostora, da se pojave u tim časopisima? Ja sam rekao, Esquire i Playboy su 70% domaći, 30% su prevedeni tekstovi jako kvalitetnih autora. A nemojte nikada, kad procenjujete medije, zaboraviti činjenice da se časopisi pre svega čitaju. Znači, meni ništa ne znači prelepa individua koju ću ja da pišem odgovore na pitanja, jer ću dobiti nešto što je falsifikat, nešto što je laž i nešto što nije autentično. Znači, mi smo na ovoj našoj sceni, što vi kao voditelji na televiziji, autori, mi se vrlo dobro znate, osuđeni na jednu scenu koja je mala. Ko više nije jugoslovenska scena, velika scena sa šest centara, to je jedna scena. Ta scena, unutar sebe, deli se na nekoliko profesija koje su recimo bitne Esquire-u ili Playboy-u. Politika, kultura, film, umetnost, televizija, showbiz. U okviru ta tri reona vi ćete naći vrlo mali broj ljudi koji zavređuju 3, 4, 5 strana intervjua, a da to bude smisleno. I to je stalna potraga i stalno otkrivanje novih, mladih, onih koji dolaze. To je odgovor koji sam želeo da čujem. Dakle, možda je izgledalo malo ovako banalno, ali je to ono što sam teo da čujem. Apsolutno, to je jako važno jer mi nemamo javnih ličnosti sa dignitetom i težinom dovoljno da uvek imamo nove ljude u magazinu. I mi imamo, ajde da kažem, sličan problem, zato što kada pravimo koncept neke emisije, uvek postoji taj, ne mogu da kažem sukob, ali ta vrsta energije koga, šta, kako, na koji način, ko zavređuje, ko ne zavređuje. I pametno i dopadljivo, pa hod po tankoj žici, pa da se ne padne ispod nivoa, da ipak bude atraktivno. Znači, to je ono što vi u jednoj zemlji koja nikad nije raščistila svojom prošlošću u domenu kulture, pre svega, morate da igrate na toj tankoj liniji. Uvek ste negdje između dve vatre. Ali nikad ne smije da se zaboravi da se odavde, kao što se i sa vaših časopisa, diktiraju trendovi o kojima smo pričali, da se vrlo često odavde pokupe različite misli i
različiti stavovi i sve ono što čovjek negde implementira kao dobro. Ako je Aleksandar malo pre onoliko ishvalio Natašu i njen način života, pretpostavljam da ima mnogo oni koji su isto tako doživjeli to kao jedan cilj koji bi želeli da dostignu. Mislim, treba voditi računa o tome koga postavljamo ljudima kao ciljeve na pijedestalu i pretpostavljam da i vi to isto u svojim branšama radite. Jer to je ultimativna odgovornost svako ko radi u medijima, u kojoj god. Milane, šta će biti u novom broju? Esquire ili Playboy? I jednog i drugog. Dakle, možemo da otkrijemo nešto našo. Evo, ja ću vam reći da u Esquire-u filmsko izdanje je novembarsko izdanje, povratnički veliki intervju na koji sam jako ponosan, dobili smo ga od Britanaca, Michael Caine. Obeležava 50 godina karijere, najveći britanski glumac ikada. U skladu s tim, veliki intervju Dragana Mićanovića, našeg domaćeg glumca, mladi Stipe Kostanić, upravo apropo predstave. Moj partner, inače. Inače, u Zvezdari, da, ali Stipe Kostanić. Mi smo prvi zapravo mu dali, da kažem, šansu veliku. Na našim prostorima. Na našim prostorima i mnogo mi je drago. Stipe Kostanić ima... Stipe Kostanić je strašno, on je vrlo dobar primer nekoga koji je utakao popularnosti nuđenoj kroz hrvatske telenovele da bi otišao pozorište. Taj smer teško će, redko ćete kada videti. Miroslav Radujica, srebrni dečko, košarkaš, neverovatan intervju u Esquire-u, a u Playboyu malo smo se bavili filmom Spomenik Michael Jacksonu i pomenut ću intervju sa Banetom Trifunovićem, koji je dosta, dosta dobar, Brotox, o kojem smo govorili, i sjajan rezime karijere, hardcore Playboy intervju, a Playboy intervjui su u širom planete štivo, ono kad god kažu kako spreju za intervju, kao vidi da li je dan govorio za Playboy. Ako jeste. Znači, Gary Oldman, Gary Oldman u Playboyu na 10 strana. Eto, odlično, odlično, odličan izbor i to će za neki 10-15 dana. Što se tebe tiče, ne smem da ne pomenem, bližimo se kraju. Znam da si se fino uplela u jednu umetničku priču sa Lekom, je li tako? I da postoji jedan fini centar koji funkcioniše u Beogradu za mlade ljude, ali ne, boga mi, samo mlade, nego i oni koji hoće da malo porade i da dorade ono što znaju. Kako to funkcioniš? Da, sjajno. To je jedna vrsta prepoznavanja. Branislav Lečić je zaista neko koga ja veoma volim kao čoveka, kao umetnika. I ne samo ti, mnogi, ali i mnogi, i naravno zajedno sa njim i sa Ninom osnovali smo edukativni centar Lek Art sa idejom da se ne možemo baviti samo spoljašnjim lepotom ako se ne bavimo svojom unutrašnjim bićem i unutrašnjim kosmosom. I da upravo zato treba svako da prođe, bez obzira čime se bavi, koliko godina ima, šta je završio, koji background ima, da prođe kroz umetnost. Ne da bi sutra svi bili umetnici, nego da bismo mi bili ispunjeni i zadovoljniji. Pa upravo ovo koje je Nataša malo pre napravila, fotografije, eto, to je nešto što dopalo. Recimo Nataša je i sama otkrila kao ljubav i nešto što nju ispunjava i to se vidi kroz njene fotografije, to je divno. Jer zaista umetnost oplemenjuje i uzvišuje i onog ko uživa u plodovima umetničkim i onog ko stvara. Tako da Csikszentmihalyi kaže da to su trenuci očaravajuće obuzetosti, kad ne znamo za vreme, kad ne znamo da li je noć ili dan, kad smo prosto uronjeni ono što radimo jer uživamo u tome, da li plešemo, crtamo, fotografišemo, glumimo na sceni. I onda je po meni nekako razumno naći način da se to nešto i prikaže, da to nešto izađe na videlo. Zato me zanima, Nataša, kada ćeš uraditi ono o čemu si malo pregovorila? Kada će da izađe ta knjiga ili to nešto o čemu razmišljaš? Pa razmišljam još malo, moram to još malo da ovako sredim, da sastavim, da uobličim sve, pa možda za jednu godinu, dve dana. Pa malo sam bila stidljiva, nisam bila sigurna da je to baš dobro, pa sam onako stidljivo pokazivala. Nisam čak ni govorila da su ni moje fotografije, da nisu ni moji putopisi, da bi ljudi, da bi mi rekli možda iskreno. Tako da nisam ja baš bila skroz onako samouverena. To je da sam malo po malo došla do nekog samopouzdanja vezano za ovo. Uspela da uđeš u tu priču. I onda su mi tako ljudi iskreno, nadam se iskreno, rekli da je to dobro, da znam, da dobro to radim, pa ću da vidim. Možda za godinu, dve dana, mislim da mi treba vremena, ali bit ćete obavešteni i poznati. Obavezno, nadam se da ćemo biti prvi obavešteni. Malo kad smo se, dok smo ulazili u studiju, kad je krenula ova priča o lepoti, o estetici, o modelima koji nam se plasiraju, o tome da li forma ili suština, postavila sam ti jedno šaljivo pitanje, da li botoks ili hijaluron, sećam se, nasmijala si se, nema, da ili ne. Mezaniti. Da, da, da. E sad, to, ajde da negde na kraju se
i vratimo. Dakle, postoji uopšte mogućnost da se odredimo da za ovo, ne za ovo, ne zato što je to ovako ili onako, ili to zaista potpuno individualna stvar? Apsolutno individualna stvar. Što se dive tiče, mi radimo preglede, konsultacije, znači 8 lekara, plastičnih hirurga, dermatologa. I to je dugogodišnji tim, što je isto važno. Tim, apsolutno, i bez tima mi ne bi ništa bili, svi radimo, kažem, zajedno kao jedno. Radimo, kažem, konsultacije bez obaveza, tako da svaka od tih tretmana i procedura je za nešto posebno. Tako da ne možete da pitate da li botoks ili hialuron ili mezoniti ili laser. Nešto služi samo za blago podmlađivanje, da se blago tekstura kože poboljša, što je fenomenalno. Ja sam uvek prvo za lasere, to je najprirodniji način da se blago zategne koža, da se popravi ten, da prosija ten i zaista da je to po meni, za neki početak, pre nego što uđemo u neke malo dublje procedure, to je neka osnova. To sam rekla i kolegi. A šta se najviše traži u Srbiji? U Srbiji. Zašto ljudi najviše dolaze kod vas? Pa najviše dolaze i za lasere, ali sad i za filere. Mezoniti, pa naravno botoks. To je kad imate jaku mimiku, kad ne možete nikako tu mimiku da smirite, da tako kažem. I onda se nekad zaista vrlo rano pojave, već sa 30 godina ženama i muškarcima toliko duboke bore na čelu da to zaista ako ne reagujete na vreme, da to kažem, ili laserom ili botoksom, one se toliko produblja da vi sa 40-45 godina to su već brazde nepopravljive. Zato sam u početku rekla sve ima svoje vreme. Mladost je lepa sama po sebi. Tako da je kao neko koji je u divi stalno kad mi dođe mlada i lepa devojka, zaista kažem, nema potrebe. Jel uspeš nekad da ih sprečiš? Sprečim nekad. Nekad sprečim, da urade nekad ne. Dođu i sa mamama, sa točiti roditelji, svi mole sad. Znate, tako da ja nekad zaista ne mogu. Ali kažem, sve ima vreme. Ali već u nekim godinama lepo je pomalo dodati nešto. Da li će biti laser, da li će mezoniti malo da napravi armaturu, potporu, da tako kažem, obraza da ne izgleda. Da li ćemo malo te borice, da li brazdice ove da malo dodamo, ili usne koje isto stare pod žene, koja imala divne usne kad izgubi estrogen, menstruaciju, kada uđe u menopauzu, to su neke linije koje više ne možete da stavite karmin. Verovali ili ne, Andrić je o tome divno pisao. Tako da priča o ženskoj lepoti i tome kako ona nestaje, uopšte nije priča savremena. Vrlo je jedna duboka i ozbiljna priča. Zaista jeste. Taknuta kroz literaturu. Utiče na sve, to je mnogo dublje od lepote. I nažalost mi, mislim, nemamo vremena više pričamo o tome. Verovali ili ne. Htjeli smo da budemo Kleopatre, Audrey Hepburn, tako raznih modela. Lepo sam ti, Irena, rekao da ovo nije tema. Po lepoti ne može da se priča. Pa nije to tema za emisiju, a pogotovo ne za sat i 10 minuta. Moram da ti kažem, bio si u pravu. Dugo. Dugo. Dugo moramo pričati o tome. Imali smo fenomenalne goste. Moramo da živimo. Čuli smo različite stavove. Hvala vam puno što ste odvojili večeras vreme za Studio B. Mislim da je bilo interesantno. Veoma. Nadam se da ste uživali i nadam se da, ajde da kažemo, i tu vrstu lepote. Priča o lepoti je bila uzbudljiva. Lepo što si joj rekao. Priča uvek uzbudljiva. Kad se priča na pravi način. Znate zašto? Zato što lepota traži, angažuje mnogo strasti. I to je uvek. Da, ali pre svega naš cilj je, ne znam da li smo bili interesantnim gledalcima, i to je ono što je jedini sud, i da se informišu i da znaju na koji način takođe može da se priča na tu temu. Još jednom hvala vam puno za večerašnje gostovanje, za kraj triole i još jedna kompozicija. Lepota je u zvuku. Vidimo se ponovo u četvrtak. Tako je.
pa ćemo joj tu bi doći kraj.